poštovani svi. Evo, mi ćemo se truditi da ne budemo ostrašćeni, maliciozni. Trudit ćemo se da targiramo probleme, da nudimo rješenja, ako to vredi u ovom visokom domu. Možda ste primetili da smo malo promenili svoj narativ. Trudimo se da dobrom voljom i druge motivišemo na tako nešto. Moj amandman tiče se podsticaja za poljoprivredu. Globalni problemi, klimatski problemi, uvoznički lobi, milion problema u poljoprivredi. Ono što sam čuo juče i prekjuče, u dobroj meri se ne bi složio sa potpredsjednikom vlade, ali u jednoj stvari sam saglasan. Za 10 godina jeste bruto društveni proizvod ove zemlje porastao skoro 100% i na tom ja čestitam. Jeste i javni dug porastao za 100%, ali od malo je malo i bolje je od dosta imati više, je li tako? Međutim, ono što nije po meni normalno i nije održivo je koncept. Koncept privredne aktivnosti u ovoj državi se zasniva na stranim investitorima. Doći će dan za naplatu. Doći će neki Nemci pokupiti fabrike, prete nam već sada. 77.000 ljudi izaći će iz fabrika. Pa ljudi, moji pradedovi, dedovi i ostali nisu se nešto hvalili kad su ti Nemci dolazili. Po meni bolje da nisu nikad ni dolazili. Bilo bi najbolje da smo mogli to sami, nažalost nismo, zato je i odgovorna ova bivša vlast, ali ništa manje ni vi, sadašnji, niste odgovorni zato što niste predupredili stranim investitorima. To je problem. Ono što hoću da istaknem i što me je ohrabrilo posebno, ja hoću gospođi sadašnjoj ministarki Jeleni Tanasković da se zahvalim na razumevanje, jer mi smo na Skupštini odbora za poljoprivredu vodili dijalog. Iako sam ja predstavnik opozicije, gospođa ispred reda vlastodržaca i vlasti, mi smo stvarno razgovarali kao ljudi u interesu građana ove republike. Mi u Zapadnoj Srbiji imamo jedan veliki problem. Uzmite mi vreme od poslaničke grupe, ukoliko sam prekoračio, predsedavajući, da vas opomenem sam. Mi imamo jedan veliki problem. Najavljivalo se da se cene tih malina biti basnoslovno visoke, 700, 800 do 1000 dinara. To je naravno bila predizborna kampanja, ja vas donekle razumem, ali posledice su ostale. Svi ljudi koji su očekivali da se pronađu u toj velikoj ceni malina, oni su se nekako i pronašli. I proizvođači hemije, mineralnih đubriva, energenata, radne snage, prenoćišta, svašta, nešto, svi su. A na kraju poljoprivredni proizvođači nisu isplaćeni. Od 50.000 tona malina isplaćeno je negde od 20 do 25.000 tona. Ja sam razgovarao sa ljudima 4. oktobra. Ovde je 19 potpisnika Udruženja poljoprivrednih proizvođača, proizvođača malina. Od Leskovca do Šapca, da ne nabrajam. Svi su saglasni da ja kao narodni poslanik, slučaj je da sam iz reda opozicije, ali da sam iz reda vlasti, ništa im ne bi to smetalo, verujte mi. Ovlastili su me da razgovaram sa institucijama ove države. Ja sam krenuo u tu misiju, još nešto ću javno pohvaliti i možda ću izazvati prezir kod nekih opozicionih lidera, ali ja sam isto i kod predsjednika Rističevića naišao na razumevanje u smislu jednog konstruktivnog rada. To je prijatno iznenađenje. Znači, mi možemo da razgovaramo. Da li ćemo rešiti ili nećemo, ne znam. Uvek možemo da se vratimo na fabrička podešavanja i da se valjamo u blatu. To nije problem. Evo, recite, šta treba sad da uradimo da mi napravimo incident i da narod se smeje. Ali to nije poenta. Mi smo predložili resornom ministarstvu i svim institucijama da hladnjačarima izađu u susret, jer oni ljudi su isplatili sve iz svojih akumulacija i više nemaju. Mi možemo na sudu da ih dobijemo, da im skinemo vrata sa hladnjače, viljuškare i ostalo i to je kraj. Oni nemaju pa nemaju. Oni su zamolili, isto u razgovoru sa mnom, da na dva načina pokušamo da rešimo problem. Jedan je moratorijum na kredite koje bi odobrila Narodna banka. Na taj način komercijalne banke bi lakše naplatila svoje potraživanja od otkupljivača i hladnjačara. Naplatili bi za duži deo tog reprograma, odnosno moratorijuma, od 6 do 12 meseci, izvesnije bi bilo i državu to ne bi koštala ama ništa.
Drugo rešenje je iz Fonda za razvoj. Ali ljudi, 12 milijardi dinara je u pitanju. Ja objektivno ne vidim način kako da se iz budžeta opredele ta sredstva. Ukoliko vi znate, vi nam predložite. Gospođa ministarka je prihvatila da o svemu ovome razgovara sa svim institucijama koje su relevantne. I još nešto ću vam reći, Odbor za poljoprivredu jednoglasno je doneo zaključak da se u ovom pravcu ide. Ja vas molim da ti ljudi koji hrane svoje porodice, a njih je preko milion u ovoj zemlji, uglavnom su tu ljudi zapadne Srbije, strpljivo čekaju i gledaju nas šta ćemo odlučiti, koju ćemo odluku doneti. Ova milijarda na koju sam ja računao i amandman uložio, ona je samo slamka među vihorove. To je mali iznos koji bi pokrio ovo. Evo, mi smo pokušali da iznađemo rešenje, ja pozivam sve zvaničnike ove zemlje, a i lično predsjednika ove države, da se uključi ovo i da iznađemo rešenje. Hvala.